Dobar dan, dobrodošli na šestu proslavu plana Rebelion, doktora Noros Batenica. Ovdje ćete upoznati sve rebelione koji su danas došli i specijalni pozdrav za Mareta iz Kragujevca od Johna McLeana. Izvolite upoznati Rebelion Macija iz Lebana, može pozdraviti Mareta. Naravno, pozdrav za Mareta iz Kragujevca. Idi dalje. Sigurno da ja imam najmanji. A to znam, da? Boris, što ste kad sam sredina. Trume! Trume, droljo, beži s tim! Sad ću da kači drolja, to znam ga, brate, Gogu pozovi, bre. Čekaj, Adamče! Ćofi, pogrešno si ti to krenuo, snima sebe, Ćofi. Ovo vam je, gospodo draga, posljednji zvezdaš koga večeras vidite, Rebeliona. Večeras ćemo to razvaliti. A pozdrav za Mareta. Pozdrav za Mareta. Skrogovac. Skrogovac. Desi Mare. Sad je startuje. Pozdrav za Mareta, robota. Aj, predstavi se, Goveda. Predstavi se, teči, ajde. Legolas. Legolas Rebellion. Znači, od svih muškaraca ti pedera izabereš da budeš one, jel? Dobro, kom? Kum, kum. To, ljudina da budeš. Predstavi se lepo. Kum, Rebellion. To je. Rebellion Jack. Odakle? Bežanijski klas. Car, Bežanijski klas. Headhunter, Stanišić, Stanaja. Stanaja, poližeš mi jaja. Mali. Mali. Odakle mali? Mali. Mali, odakle si mali? Mali od ozdo. Iz Gricko, ovo je Brocko. Ostavite još... Predstavljeni, ti si prvi put. Strašni. Odakle? Tako je, treba. Prođi me. Ja priđem i prva reč koju Slovenac kaže kurac. I to je snimljeno, da znaš. E, što ja treba kažem kurac, a? Zaboravili, pozdrav za Mareta iz Kragujevca, ono malo, evo. Najjače si, Mare. Samo manje kručaj, molim. Manje štekanje. Evo, predstavljaj se. Predstavi se. Jimmy. Iz? Iz Makedonije. Mesto? Kumanovo. Adresa? Ne, ne, to samo ako dođe. Jebaj me kamera, brate. Ne, ne, levi profil ti je slab, desni je dobar. Ajde, malo, op. Ja sam Rebellion Morris, dolazim iz Slovenije. Iz mesta? Cankova. Imam 59 godina, kaži to. Ko prati kruku da si došao? Marko, predstavljenje i odakle si? Marko Banović. Vidiš kako lako skidamo džanu ovima što dođe? E, bre. Pozdrav za Mare. Kume, nemoj da si igraš pelice. I on meni je čovječe 7-8 komada. Ja mu napišem na temu, što mi je? Zajedno si kao da sam neko kolega nešao na spavom pucaću. Ne, ja kažem... Ne čujem. Ja sam sve vreme mislio što više platiš, sve se moćni. Ono samo izme. Ajde, reci, molim te. Ajde, molim te, reci ono što treba da kažeš. Reci. Neću ništa, kažem, svi znaju ko sam, zdravo da vidim. Ali reci, molim te. Reci. Ajmo. Pa, i...
se, ajde. Ja sam pajsir za pokuća. Tišina kum snima demo sad. Evo ga, Roko. Šta kažeš? Ja, šta kažeš? Ajde, kaži reci. Ti. Reci ti. Pa šta se sada? Pozdravi, dečke. Ajde, bre. Specijalan pozdrav za ekipu Rebeliona od gospodina Adamčića, ja sam pozdrav Mareta. Pozdrav Mareta. Mareta iz Kragujevca. Mareta, ne sad je sad. Ček da vidim ili mogu da uhvatim snimak kroz... Vidi, vidi ovo. Gledaj ovo. Nije maskirao. Nije maskirao. Pajser zaklopača. Pajser zaklopača. Ume, treba pozdraviti čovjek Mare. Veliki pozdrav za Mare. Veliki pozdrav za Mare iz Rebelija. Gruj se. Veliki pozdrav za Mareta, Kragujevca. Sare, veliki pozdrav za Mareta, Mita i Zaklopač. Ćao Mare Kragujevac. Evo baš. Ume. Evo i pivo ako. Je Putin da pozdraviš Mareta iz Kragujevca. Aj ti si prvi put, prvo da se predstavi. Rebelion Putin iz Zaklopača. I sad, koga bi pozdravio? Mareta iz Kragujevca. Mareta iz Kragujevca, tako je. Mamu i tatu. I baku i deku. Pajser, zaklopača! Evo ja da pozdravim Mareta iz Kragujevca.